Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su bubašvabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. Ja ću ostati gladna. O ne. Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove bubašvabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo. Jao. Nećete pobeći od mene. Eto vam. Jao. Kad će se smiriti? Da vidimo. Da. Prebio sam jednu bubašvabu. Sad ću joj polizati. Oh my. Dakle, da vidimo. Kako gadno. Radost, sad ti. Ne plači, Tugo. Sad ćemo izlečiti bubašvabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. Okay. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od bubašvabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, tici, mali, vec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. Jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se Bes malo zaneo. Sad ću mu pomoći. Njam, njam, njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne možem, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta. Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno. A ti ne možeš? O da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. A daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. A ja ću ga polizati. Baci kocku. Znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, Besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju.
Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups. Izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo. Sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti Crnu Goru. No. Neću ti dati. Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto. Prokletstvo, nemam sreće. Dobro, ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo, uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče. Dajte mi vode brže. Hvala. Ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. Let's go. Thank you. O, tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, to je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go. Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go. Tugo, bez. A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Okay. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lep. O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojela. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, radost. To je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I hladno. Smrzla sam se. O ne! Šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. Odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. Znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Jel to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? Kako prija. Hvala, prijatelji.
To je baš lepo od vas. Let's go! Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno! Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? O, moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. O, kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da je ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više. Konačno. Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je. Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu. Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. O, hvala, to je baš lepo od tebe. Osjećam da sam već blizu. Proverit ću još jednom. Krenuo sam odavde i stigao ovuda. Dakle, na pravom sam mestu. Ćao, komšinice. Ćao, komši, ja sam Enid. Šta, ruka? Bez tela. Samo nemoj paničiti. To je stvar. Član moje porodice. Mi smo vaše komšije. Verovatno ne shvatate ko to priča, ali to sam ja, Wednesday. To je moja nova kuća. Onda je ovo moja nova kuća. Ja sam najpametniji ovde. Ja imam tablu. Ja sam Enid. Ćao svima. O, došla mi je ideja. Trenutak. U stvari, gde bežim? To je tamo. Šta to sve znači? Donala sam veliku teglu Nutele. Ups, tako je teška. Cool. A sad ću ufarbati kuću sa ovom Nutelom. Biće zabavno. Odlično. A sada uzimam valjak i umačam ga u ljubičastu Nutelu. O, kako lepa i privlačna boja, ne mogu da odolim. Moram probati. Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Hoću da podem još malo. Jao, Enid. Ups, izvinite, malo sam se zanula. Dakle, krenut ću da farbam kuću. Wow, to izgleda baš slatko. Nacrtat ću ovdje brkovi, nos i uši. Pa, ipak ne. Ne treba mi maca. Wow, kako lepo. Oduševljena sam. Imam još jednu ideju. Treba mi krug i puno penastih štapova. Da. Zalepit ću ih na krov. Još malo. Eto, pogledajte kako lep krov sam napravila. Ekstra. A krug ću staviti na dimnjak. Ekstra. Šta mi nedostaje? O, ideja. Trebaju mi moje žvake. Prožvačit ću jednu. Da, tako je. A sad ću napraviti balon. Wow, uspelo je. I stavit ću baloni oko prozora. Da, treba mi što više balona. Ekstra, odlično mi ide. Završila sam. A sad mi treba pop tubes. Baš je super. A mogu napraviti bilo koji oblik od njega. I napravila sam srca. Ispalo je baš slatko. A sada vadim bazen. Treba ga napuniti bombonama Skittles. Imam ih baš mnogo. Sipat ću sve u bazen.
Probat ću malo. Moje omiljene bombone, obožavam ih. O, tačno, treba mi još ove mekane jelke. Baš su slatke. O, šta je to ovdje? Wow, pa to su konfete za ispaljivanje. Eto! Sad su jelke ukrašene i izgledaju još lepše. Super, Enid, sad ja. Da vidimo uputstvo. Obožavam uputstva. A još obožavam Wednesday. Zaljubio sam se od prvog pogleda, ali nećemo o tome. Izvadit ću sve potrebno i počet ću da farbam kuću. Dakle, prvo mi treba farba. I izabrao sam žutu boju. Ofarbat ću svu kuću. Ha. Odlično. Kuća je postala žuta. Skinut ću rukavice. A sad ću pozvati jednog mog druga. Ćao, Deni. Donesti mi Lego. Hajde. Cool. Hvala ti, druže. O, da. Baci kocku. O, zaboravio si kacigu. Pa dobro, ostavit ću je sebi. Meni će također trebati. Okej, počet ću da sastavljam Lego kocke. Sigurno neću uspjeti bez svog pametnog druga Kevina. Evo ga. Ćao, Kevine. Ćao, Mike. Baci kocku. Šta imaš ovdje? Pa to su velike Lego kocke. Super. Hajde da ih sastavimo. O, da. Odlično nam ide. Hajde, zajedno ćemo to brže uraditi. Još malo. Tu. Svaka nam čast. Hvala ti na pomoći, druže. Stani! Ne, ona je moja ljubav. Sad ću ga naučiti pameti. Pogodit ću ga iz pračke. Odlazi, Kevine. Šta, Mike, prestani. Smirite se. Ona me je branila. To je tako slatko. Ideja. Znam kako da iskoristim kacige. Odlično. A sad mi trebaju ploče. Pločica su pale savršeno. Tako ću ih ostaviti. A šta je ovdje? Seme. Dobro. Posadit ću cveće ispred kuće. Da. Ostalo je zaliti ih vodom. Odlično. Wow. Cveće je poraslo prelepo. Idem da poklonim Wednesday jedan cvet. Hej, Wednesday, čao, to je za tebe. Šta će mi? Ja mrzim živo cveće. A suvo cveće mi se više sviđa. Hvala, Mike. Šta je s tobom? Jel me čuješ? Enid, pomozi mi da se reši Majka. Naravno, sad ću ti pomoći, drugarice. Mike, pođi za mnom. Hajde! Mike! Odlično. Mogu početi da radim. Treba će mi moj bacač plamena. O da, ona je tako dobra. Eto, sad je kuća savršene crne boje. A sada najzanimljivije. Stvar, moraš mi pomoći. Hajde, sklanjaj se. Odlična narukvica. Skinut ću šiljce sa nje. A sad ću ih staviti na krov. Tako je. Tako su male. Enid, upravo si. Ali to se može brzo popraviti. Jedna čorolija i šiljce više nisu mali, jel da? Wow, šokirana sam. Ostalo je dodati na krov jedan detalj. Odlično. Sad mi treba šablon u obliku letećeg miša. I bela farba. Stavljam šablon na zid. I prskam belom farbom. Eto, napravila sam puno letećih mišova po celoj kući. Ostalo je staviti crveni tepih ispred kuće i gotovo. Wow, ispala je super. Ja idem unutra svoje kuće. Jo, tačno, unutra kuću također treba ukrasiti. Počet ću od ovog popita. Tako je dobar. Stavit ću ga na pod. Treba mi više igračaka. Eto, sad imam lep tepih antistres. A mogu ležati na njemu ceo dan.
A sad mi treba moja omiljena igračka. Pogledajte, to je pruga. Tako je zabavna. I smislila sam šta da radim sa njom. Okačit ću ih na plafon. O da, izgleda ekstra. Mogu se stalno igrati sa njima. Super. To je još bolje nego tepih od popita. O, tačno. A sad ću izvaditi rasvetu iz rukava. To je krpa. Ovo cvijet. Miriše lepo. Da, evo rasvete. Okačit ću i na zidove. Prelepo. Šta sam još zaboravila? Tačno, police. Treba mi police za moju šminku. Ja obožavam da se šminkam ako niste primetili. Usput, sad ću osvežiti svoj make-up. O da, postala sam mnogo lepša. Dakle, poređat ću svu šminku. Imam je baš mnogo. Da, tako je. Kako izgledam? Imam puno različitih naočara. Stavit ću ih sve ovdje. Super! O! Imam ovdje celu činiju sa žvakama. Treba probati jednu. Super! Sad ću napraviti balon. Uspjela je! Dakle, moja kuća je sređena. Vreme je da i ja ukrasim kuću iznutra. A već sam napravio tepih od velikih slagalica. A sad ću staviti na zid veštački travnjak. Ha, super! Dodat ću još neonske trake. Wow, kako lepo! Uključujem. Ha, ekstra! Zatim mi trebaju Lego kocke. Od njih će ispasti odlične police. Stavit ću na njih svoje omiljene stvari. Ha, tako je. A sad ću uzeti jedan flomaster i nacrtati facu na saksiji. Ha, o da, izgleda jako dobro. To će uvek da mi diže raspoloženje. A tu ću staviti stalak za knjige. U njega ću staviti sve za školu. Da, a odozgo će staviti globus. To je to, moja zona za učenje spremna. Da vidimo šta imam u rancu. Puno čarapa sa fizičkom. Smislio sam nešto. Na fizičko svakako ne idem, tako da ću napraviti tepih od ovih čarapa. Da, na njemu ću sedeti. Izvadit ću sliku moje voljene Wednesday i okačit ću je na zid. Treba mi puno njenih slika. Ona je tako lijepa. Obožavam je. Šta je to? Odvratno. O, znam. Šahmat. Stvar, ti ne umeš da gubiš. O, tačno. Od toga će ispasti odličan tepih za moju kuću. Gotovo. A sad mi treba moja knjiga čarolija. Pročitat ću jednu čaroliju najjaču. O da, sad imam ispod plafona mračne oblake. O, pa to je paučina. Obožavam paučinu. Okačit ću je na zid. Tako je. A tu će stajati moj sanduk. U njemu žive moji pauči. Sad ih mogu preseliti na paučinu. Odlično. A sad mi trebaju neonske table u obliku letećeg miša. Da. Na redu su police. A već znam šta ću staviti na njih. Prvo ću staviti sliku mog kućnog ljubimca. Zatim statu, saksije i čaroban napitak. Da, odlično. A na stolu kosturu će biti moje knjige. Zatim uzimam lepak i crno platno. Naneću lepak na platno, tako je. A sad mi treba moja kutija. Unutra je puno ekstera. Da, evo ih. Odlično.
Sklonit ću sve suvišno. Eto, ispalo je slovo V. Jer sam ja Wednesday. Ćao, Wednesday. Kako si, šta ima? Doneo sam ti poklon, izvoli. To je najopasnija biljka na svijetu. Ja, Mike, ne trebaju mi pokloni od tebe. Kako to? Ali tako sam se trudio. Ja, dobro, Mike. Stavit ću tvoju biljku ovdje. O, da, dobio sam šansu. Vreme je da pojedem nešto. Ova pizza izgleda jako dobro. Kakav je to miris? Wednesday, dođi kod mene. Poješćemo pizzu zajedno. Hvala na pozivu, Mike. Ups. Jao, pipnuo sam njenu ruku. Hvala, Mike. To mi je omiljena pizza. Prelepa je. Hoću ja picu? To je pače za mene. Izgleda super. Hvala vam, drugari. Nema na čemu.